Oliver Mijanović iz Beograda. Kafana je moja sudbina, Toma Zdravković, prva pesma. Ovde je Oliverova supruga Nataša, dobrodošla. Bolje vas našao. Si mi verovala, ženo jedina, da li si mi verovala, da si praštala, kad sa tebi dolazio mrtav umoran. Da li si mi verovala, da sam bio sam, da sam bio sam. Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kafana je moja istina, ženo jedina. Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kafana je moja istina, ženo jedina. Da, imali smo prilike da vidimo Olivera u prvom i drugom krugu. Viki ga je uzela. Tako. Oliver je sin Nele Bijanić, tako? Jeste. Ti si snajka, Nele. Da. Koji mesec? Šesti. Šesti. A ne vidi se, da? Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kafana je moja istina, ženo jedina. Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kafana je moja istina, ženo jedina. Dobro, tamo malo da supruga odmori. Dolazimo do Ivana Rajića iz Kiseljaka, Bosna i Hercegovina. 17 godina ima. Ovde je Ivanov brat. Tako. Rock and roll za kućni savjet je na stara pesma Riblje čorbe. Produkcijskom timu je kod Milija. Ivan, voli rock and roll, tako izgleda? Uvijek, samo rock, ništa drugo. Kada slušam dobre stvari, meni se u ritmu skače. Kopčije ko još mari, ja radio puštam jače. Kućni savet me proganja, svi me mrze iznad duše. Kažu dosta im je dranja i zidovi da se ruše. Jer kočije će da me piju zbog preglasnog rock'n'rolla. Povinju mi familiju, teraju me do đavola. Kočije će da me piju zbog preglasnog rock'n'rolla. Povinju mi familiju, teraju me do đavola. Čekaj, on ide u srednju školu još? Da, srednja škola. Treći razred. Ovaj, voli Semel nastupao na nekim takmičenjima. Neki novi klinac, dvije sezone je bio u finalu, neki novi klinac, a bio 18. I sad je sazreo da dođe za Zvezde Granda. Pa eto, on misli da je zreo. Jesi ti stari ili mlađi, brat? Stari, a? Dosta stari. Pa dobro, no, odoliko deluješ i ti. A imaš tremu, jel? A ja najviše, ovo ništa. A ja puštam sve još jače, i naravno i oni čuju, i odvrću osigurače. Isključuju mi struju. Ali imaju još problema, kako sa mnom da se bore. Protiv mene leka nema, ja imam tranzistore. Znam ko čije će da me biju zbog preglasnog rock'n'rolla. Povilju mi familiju, teraju me do đavola. Komšije će da me biju zbog preglasnog rock'n'rolla. Povinju mi familiju, teraju me do đavola. Hvala Ivane, bilo je to rock and roll za kućni savjet. Za sve vas koji trenutno gledate Zvezde Granda, sada Romanija, u izdanju Olivera Mijanovića, pesmi inače Halida Bešlića. Pominjam još jedan put, Oliver je u timu kod Viki Miljković. Pored mene, Nataša supruga. Od kada me više ne voliš, živim da preživim. Od kada me više ne ljubiš, kao da ne poliš.
stoji moja vilo sunce premilo gdje si sinoć spavala da li još teče voda il me i ti proda kraj našega knježa izvora. Bravo! Teško, a? Hej, samo da mi je hladne vode sa Romanije. Bravo, Eko! Usne vrele moje dragane to ne mogu da mi zabrane. Više emocije ovdje, ljudi, ne, mislim, nije za džabe ovo soba emocija. Još jedna emotivna pesma, Bijelo dugme, Da te Bog do ne volim. Ivan Rajić iz Kiseljak, Bosna i Hercegovina, Ivanov brat. Emocije pusti slobodno. Mogu i ja plakati. Možeš, slobodno. Svi ovdje ponekad zaplačemo. Pitaju me za tebe, a ja čutim, na kojem boku spavaš, pomislim. Pitaju me za tebe, a ja stavljam ruke u čepove i osjećam. Budiš se i oblačiš. Ali sladak je. Bijelu harinu za novu godinu i odlaziš sa njim. Odlaziš s njim. Bravo, bre! Da te Bog do ne volim. Da te Bog do ne volim. Bravo! Bravo! Bravo, bre! Bravo! Šta se ovdje dogodilo na našoj sceni? Mili je otpevao obe pesme sa svojim kandidatom, bukvalno od stiha do stiha, ali do tog trenutka. Moram da kažem samo jednu stvar. Ja dirigujem njima i to je naš dogovor, pošto prvi put izađu, tako radim i u studiju, da uvek mogu da poglede u mene, a ja ću da im izdirigujem kuda dalje. Samo to. Odlično, odličan savjet. Svaka čast. S obzirom da ste u startu nekako u minusu ta četiri kruga, ovo je možda jedan od dobrih savjeta, pokazalo se da da. Vidjet ćemo po glasovima za sada da kažemo Oliver Mijanović, kandidat koga dobro poznajemo, Violetin kandidat, Beograd, koliko godina imaš, da li si možda umeđu vremenu napunio još koju godinu? 23 godine iz Beograda. Dobro, a ovaj dečko, mladić, sa samo 17 godina, Ivan Rajić, Bosna i Hercegovina iz Kiseljaka. Zdravo svima. Dobro nam došao. Kiseljak, idemo. Dobro. Dogod se Oliver bude takmičio u ovom našem šovu,
Ja ću uvek da ponavljam jednu istu rečenicu, odnosno tvrdnju, da je neverovatno da momak koji je sa 16 godina bio državni prvak u tenisu ode na pevanje. A znam da toliko roditelja žele da im deca uspeju da krenu putem Novaka Đokovića i ostalih naših poznatih tenisera, ali pazi, ti si bio sa 16 godina prvak države i da ti odeš na pevanje, to je... Ali dobro, ja verovatno to je uticaj tvoje majke Nele Bijanić, ali bez obzira na to, mi ćemo sada da glasamo. Dragi gledalci, kao što znate, šestorka glasa, pa da vidimo šta će se desiti sa novim kandidatom, stari ne može da ispadne, prema tome idemo, 3, 4, sad! Uf, 3-3, da, znači, zato lako je delovalo, tamo da kažem nešto drugo, ali je 3-3. Dobro. Odmah ćemo da čujemo zašto je ko kome dao glas. George, što si dao jedinici glas? Zato što je stabilniji. Ne voliš Milija? Da. Zato što je stabilniji, mada mislim da je ovo, ovaj način interpretacije kad si ti u pitanju, ti se nisi mrdnuo od poslednjeg kruga. Ne zbog mentora, nego zbog svoje energije. Tvoj najveći neprijatelj je što izgoriš ovde, pojedete trema. E, sad Marija, vidi ovako. Čovek koji ima 17 godina iz Kiseljaka, okay? I moj Adi Begić koji ima 17 godina. E, nemoj da upoređaš. Ne, ja sad da upoređaš. Nešto drugo govori, Mari. Njih dvojicu, to možeš znači u sledećem krugu ili tamo se. Sad upoređaj isključivo njih dvoje. Znači, ovo je pokazatelj zašto ne treba prva pesma da bude brza. Ej, brate. Samo da završim, zašto prva pesma treba da bude spora. U prvoj si, ako ćeš biti iskren sa mnom, izgubio dah na par mesta, izgubio si dah, jer si udario i sve snage, dobra, što druga, je danak neiskustvo. A druga, čekaj. Pričamo o kandidatu broj dva. I tu si zbog svojih mladih godina propustio gomilu nekih stvari koje tebi idu. Ti imaš energiju koja je super. Međutim, da ne bi u svojim mladim godinama doživeo baš onako kao neke druge ružne stvari, ja sam glasao za kandidata broj 1 koji će to... George, samo jedno pitanje, slušaj, samo jedno pitanje, evo da odgovoriš. Kandidat broj 2, da li ti je ostavio bolji utisak na prvoj ili na drugoj pesmi? Na drugoj. Dobro, Jelena, udari. Mogu ja kod kandidata? Može, kako ne? Bravo. Ma kako ne? Jao, vidite, dragi gledba, vidite. Idemo svi kod kandidata. I ja ću iskoristiti priliku da, Olivere, tebi, teniseru, naš čestitam. Druga pesma, Nećemo se ljubimo, je bila fantastična. Pozdravim mamu i tatu, naravno. Ali ja ću iskoristiti priliku da čestitam Ivanu Ivane. Ja nikada nisam videla da neko ima ovoliko emocije, želje, da se neko ovako trudi, da je neko poseban kao što si ti. Ja mislim da si ti nova zvezda Granda od večeras. Stvarno. Bravo, lepo, zdravo. Čestitam ti. Tvoja emocija, tvoja ruka, tvoje zatvaranje očiju, tvoj osjećaj kad, gde, kako da otpevaš sa 17 godina. Ti si biser i ako Mili bude bio pametan, ovo je nova velika zvezda, nevezano za Grand. Bravo, Ivane. Bravo. Bravo. Inače, Ivane, nemoj da se uljuljkuje što Jelena kaže, bar 4 puta u emisiji. Ivane, mnogim kandidatima. Ja moram da kažem, ti nisi moj kandidat, ali ja bih voljela da si moj kandidat. Ja sam zadivljena. Sa prvom pesmom sam bila začuđena, a sa drugom zadivljena. Ja bih voljela da si moj kandidat. Bravo. Isto tako. Jelena, to si rekla, iako te Mili nervira. Da, mene Mili nervira, ovo nema veze sa Milijem, jer dobro je dok je on dirigovao, Ivan je držao zatvorene oči. Bravo, Ivan. Bravo. Ali Ivane, ja ovakvu emociju, ja ovakav čudan scenski nastup, ja ovakvu čudnu energiju, odavno nisam na ovoj sceni videla. Ti si jedan weirdo, kako bih ja rekla, Vanzemaljac koji, ja mislim, po nekom mom osjećaju treba da napravi veliki posao kad je reč o show biznisu. Bravo. Dobro, ali mi ćemo ipak da odemo malo do backstage-a.
čisto da kandidatu broj 1 čestitamo, mislim, bit će budući tata, je li tako? Tako je, hvala srce. Jeste. Ne vidi hvala. Se baš, ne vidi se, nisu kadrirali dajte, lepo. Dajte kameru malo dole, da, šesti mesec, je li tako? Šesti hvala. Mesec, divno. Hvala, hvala. Mi kući već imamo devojčicu. Da, a šta sad čekate? Dečak. O, pa to je teniser. Će biti teniser ili pevač? Bože zdravlje, naravno. A možda i pevač, nikad se ne zna. Da, da, dobro, super. Marija, šta ti kažeš? Ja sam dala prednost, iskreno, kandidatu broj 1, jer sam mislila da niko neće glasa za njega. Pondek imao dečku jedan glas. Stvarno. Ne zato što nisi pevao dobro. Sve je bilo u redu, sve je bilo na mestu. Druga pesma pogotovo bolja od prve. A da sam, ajde kao, želela da dam glas kandidatu broj 2, jesam i to zbog jedne, samo jednog razloga. Ti si jedno malo biće u nekom svom čudnom, prelepom svetu. I ono što se kod tebe vidi je jedna kristalno čista, neizmerno velika želja da postaneš pevač rock muzike. I to je nešto što se meni dopada. Šta će sa tobom biti u ovom takmičenju, stvarno ne znam. I kada te u nekom sledećem krugu dohvati neki bolji od tebe sa tvojih 17 godinica, budi spreman da to hrabro nosiš. Ali ja ti u svakom slučaju želim svu sreću. Da. I šta kažeš, Marija, bez obzira što si dala 1 i 3, 3, on treba šta? Da ide ili da ne ide? Da ide dalje. Pa evo ga, oba ga. Stisnemo ovo i da završimo. Evo ga, drugi. Mislim da je to dovoljno, nema šta da to pričamo. Apsolutno korektno, da vam posla da tebe izgubimo u bilo kojoj fazi takmičenja, ali naravno obrati pažnju za ubuduće. Očekujemo sada od tebe mnogo više, s obzirom da si nas prvi put ovako zadivio. Ali imali zadivio. Smo mi još nešto reći. A Oliver da, čekaj, mora čekaj, da bude čekaj, bolji, svakako. Bosanac je dao primetbu jednu, da ima tu još šta da se priča i ja uvažavam primetbu. Prema tome, izvoli Bosanac. Sigurno, izvinjavam se, samo kratko, broj jedan je bio intonativno stabilniji, umilniji i, kako bih rekao... Umešniji. Tako je. Broj dva, samo jedna rečenica. Ono što je nisko, moraš da otpevaš, tiše, kako god, ne smije biti ovoliko intonativnih grešaka i to je presudilo kod mene. Da si talenat, jesi, yes. da ti je dobra boja glasa, tačno, da imaš emociju, tačno, prema tome vodi računa o intonativnoj čistoti. To je samo zbog energije koju on izbacuje. To nema veze sa energijom, a nema veze, mili, ti stalno hoćeš da dokažeš nedokazivo. Energija je energično pjevanje, ne postoji energija, nije on proizvođač struje. Ne volite Bosanac, mislim, to je. Ne. Ne znam šta priča. Ja bih znao šta bi ti htio da kaže. Ti hoćeš da kaže, nema tu, samo dozvoli, nema tu energije. Ako je energično pevanje, mora biti intonativno čisto, ne smije biti falš to. Na Rolling Stones ideš samo zbog energije, pevača slušaš samo zbog energije. Ma kakva energija, čoveče, energija. Jedino što se prodaje u ovom poslu je energija. Nije tačno, ti upropaštavaš pevače, ti u krajnjem slučaju, aj mi ti Jelena je ustala, molim te, kaži Jelena. Samo još jednu stvar. Ja nikad nisam videla da se neko ovako dobro ponaša na sceni. On je pledio na jedan poseban način. Ovo je totalno prirodno ponašanje. Ovako je on zamislio, ovako je njemu izašlo prirodno. Nastup Zvezda Granda se sastoji iz više elemenata. Tu je i emocija, i energija, i stavljiv. Ja se samo iskreno nadam, Ivane, da ovo nije bilo ono, da si samo večeras zasijao i nikada više. Ovo, ako tebi bude manje... On je bio na audiciji još luđi. Ne, nije on lud. Pa ne, nego ti si poseban, ti imaš, ovo iz tebe izlazi prirodno. Ja ne znam, Kiseljak večeras treba da slavi, jer ja nisam znala da se ovakva čuda, mislim, ti si... Evo, Ana, uči nešto, kaži, izvinjam se. Ne, Drake, od 21. veka. Da, kaži. Kod mene je presudilo to što je dečko broj 2 bio iskreniji. Tako je, više borbe. Bravo. Iako je Oliver napredovao, to moram da priznam i da kažem, ali statičan si, Olivere. Ali, Ana, on ovim rezultatom Oliver nije izgubio. Ovde je samo dečko prošao. Mislim, jednostavno... Jasno kao dan, ali dobronameran savjet za Olivera. Daj malo, pokreni se. Prilično si onako krut na sceni. Mili, hvala puno. Samo ti kažem jednu stvar. Ti si taj
Zveket koji je ovakvu stvar i ovakav Mortal Kombat napravio. Pazi ovako, ja rokeru ne dam glas, a Saša Popović ga provuče dalje. Da, da, da. Ti si čudo je. Da. Ti si, ovo je za aplauz. Bravo, da, Popović. Bravo, počeo si da guraš rock and roll. Moraš da shvatiš. Ja od malih nogu preferiram rock and roll. To da, rekli su mi, slušao si bio od malih nogu. Ti si Popoviću bio poznati rocker. Ja sam iz svešteničke porodice, da je moj deda uvek govorio. Pazi, Sašice, ti treba da voliš narodno starogradsko, a nikad nemoj zaboraviti i zapostaviti rock and roll. Prema tome, bravo. To Niže, je to. Bravo, Ivane. Ideš četvrti krug. Bravo. Prolaznosti Milijevih kandidata do sada izuzetno visoka. Pratimo situaciju nadalje.